Rukometaši Vojvodine su u dosadašnjem delu ove sezone u domaćim takmičenjima imali sve pobede i jedan nerešen rezultat. Finalna kup utakmica sa Partizanom na domaćem terenu je prilika da se osvoji novi trofej i potvrdi kvalitet tima. U goste nam dolazi jedna zaista jako kvalitetna i dobra ekipa Partizana. Sigurno da moramo biti maksimalno fokusirani, spremamo se već dosta dugo za njih i nadam se da ćemo dobro izgledati i nadam se dobrom i pozitivnom rezultatu. Za to sigurno treba da nam se poklope mnoge stvari na utakmici. Beogradski crno-beli u Novi Sad ne dolaze da bi se unapred predali. Sigurno je da i oni vide priliku da osvoje trofej u kup takmičenju. Novosađani, naviknuti na pobede, neće lako ispustiti primat u Srbiji. Čeka nas jedno finale, ja mislim u ovom trenutku možda i dve najbolje ekipe u Srbiji, tako da bit će jako teška utakmica, svesni smo toga. Dobro smo se pripremili, dobro smo radili u ovih nedelju dana i pre toga. Imamo eto još dva dana se pripremimo, sigurno će bude jako kvalitetna utakmica, jako dobar Partizan sa jako dobrim igračima, kao što je trener već rekao, ali isto tako verujem u našu ekipu i znam ako mi budemo pravi, da će to biti sigurno dobro. U ovoj sezoni rukometaši Vojvodine su se dva puta sastajali sa Partizanom u prvenstvu i ostvarili su pobede. Prestoji okršaj u kojem se trijumfom osvaja kup trofej. Nije lako danas igrati protiv Partizana koji u svojim redovima ima 3-4 reprezentativca, koji ima jednog bivšeg reprezentativca Obradovića koji zaista je vođa te ekipe, ali imamo mi i tekako svoje kvalitete i svoje adute i sigurno da nas očekuje jedan spektakl. Koliko znam, dolaze obe navijačke grupe i zaista to rukomet i zaslužuje da imamo jedan veliki spektakl u Novom Sadu i jedan sigurno jedan kvalitetan meč. Finalna kup utakmica rukometaša Vojvodine i Partizana igraće se u dvorani na Slanoj bari u Novom Sadu u subotu od 18 sati.